Pozdrav dragi prijatelji, dobrodošli u naš novi video, ovo je treći video po redu. Hvala svima koji gledaju, hvala svima koji podržavaju. Baš mi je drago da je ovako lepo odziv na, na ove videe koje sad radim i zbog toga ćemo i nastaviti sa našim savjetima, nastavit ćemo sa ovom celom pričom o našem životu u ovom gradu i danas ćemo pričati konkretno o pronalaženju posla u Beču. Reći ću vam neka svoja iskustva, reći ću vam šta ja mislim da je dobro, reću vam šta definitivno mislim da nije dobro, da ne bismo svi morali da prolazimo kroz iste stvari. Znači, ako sam ja morao da prođem kroz neke stvari koje mi se nisu dopale, zašto biste vi? Tako da krenemo sad. Znači, prva stvar koju bih vam rekao definitivno, naravno, ako vi imate neki skill, imate nešto što možete da ponudite svetu, Treba raditi na tome, znači ako ste stručnjak za nešto, treba naći i u toj branši ovaj, posao, ali ako dolazite kao neko sa rukama u džepovima, znači ne znate ni vi baš šta biste hteli, treba da povedete računa da li znate, znači koliko znate nemački i da li znate engleski jezik, jer je to u suštini najbitnije, jer ako znate neki od ova dva jezika, mnogo će vam biti lakše da se snađite. Moja neka pretpostavka je da većina ljudi zna engleski, Ali ako ne znate, ima rešenje i za to. Znači, isto tako treba uvojiti računa da li imate vizu, da li imate pasoš neke evropske zemlje, ili opet mislite da dođete na crno našto. Dakle, da krenemo onda od onog što... Da krenemo po redu, što se kaže. Ako nemate ništa od ova dva, ja lično ne savetujem da dođete. Zato što ako nemate ni pasoš, ako nemate ni vizu, Doći na crno možda je nekada bila dobra opcija, ali sada više nije. Ima jednostavno previše ajkula, ima previše ljudi koji će vas iskoristiti, bit ćete u stalom strahu, pare koje ćete zaraditi neće biti dovoljne za vaš život, tako da mislim da to više i nije neka opcija. Znači ako je čovjek, na primjer, električar i živi u Srbiji, mnogo će bolje živiti nego dođe da ovde radi na crno. To je moje mišlje. Ali uzmimo u obzir da je sve legalno, da ste došli kako treba. Znači prva opcija koju vama država nudi to je AMS, a to je ovde agencija za zapošljavanje u stvari. Znači to je, oni vode računa o tome da nađu posao svakom čoveku ili ako ste dovoljno na tom AMS-u, ako ste dovoljno prijavljeni, znači došli ste, prijavili ste se uredno, kažete ja želim posao i sad vi ste godinu godinu dana imate zapošljenje vi kada ostanete bez posla oni će vam pružiti određenu sumu novca dok ne nađete drugi posao takođe oni će vam isto slati ponude za posao na koje vi Morate ako imate Ako dobijate novac od njih Vi morate da odgovorate na to A ja recimo koji sam ovde bio došao Prijavio sam na taj MS Ali nisam primao novac od njih Nije bila moja dužnost Niko tebe ne tera da ti uzmeš nešto ako nećeš Međutim ono što sam ja uradio Ja sam otišao odmah na taj MS I rekao sam dobar dan Takva i takva stvar Ja bih volao da rađem posao I onda su oni mene počeli da bombarduju Bukvalno sa ponudama Znači posla ima vi izaberete šta biste želili, šta mislite da je neka vaša jača strana. Ja sam želeo konkretno da, la, da radim u lagiru. Oni su meni slali za te lagire, bili on nekih Problem moj najveći je bio što ja nisam znao nemački. I onda je to meni bilo jako teško. Nisam umeo da se snađem i ti ljudi kad čuju da ne znate nemački, oni su u fazonu dobro, dečko, u redu je. Ja i se neki drugi put. Ali, ono što ja nisam tada znao a što ću vam sad reći i što sada znam je da postoje za nas mnogo neke olakšaveće okolnosti za nas koji pričamo srpsko-hrvatski ili bosanski ili kako već god želite to da kažete da ja sad ne bi u sledećim videima više morao da objašnjam ja ću govoriti srpski a vi svi i sami znate da se mi vrlo dobro razumemo da ono što kažem da na srpskom to će biti isto i na svakom jeziku na kom vi odlučite da želite da pričate u svakom slučaju Ima dosta naših ljudi ovde, ima dosta firmi koji se bave čišćenjem, koji se bave održavanjem, recimo zgrada ili ne znam, ja sam radio recimo moj prvi posao pravi je bio, radio sam pri Ikeji, čistio sam tamo pri Ikeji, održavao parking i to, ali za nekog početnika to je sasvim dobra prilika, prvo i prvo zato što u tim firmama uglavnom se priča samo srpski. Znači, ja sam mislio prvi dan kad sam dolazio na posao, kako ću ja sad, ni ja ne znam, nemački, šta ću ja da radim. Međutim, ja kad sam došao tamo, niko ne priča nemački u stvari. Tako da, ven je bilo vrlo lako da se snađem. I drugo, te firme vama daju odmah, ovaj, daju vam papire, vi ste prijevljeni već kako treba. Znači, stvar je odmah rešena u tom nekom smislu da vi ne morate da razmišljate, da li ćete moći da napravite tu zdravstvenu knjižicu, da li ćete moći da prijavite porodicu, da vas sutra neko pita šta ti radiš u stvari ovde. Znači, ta stvar je rešena u startu, to su sve legalne firme. Tako da kada se, što se radi, kada se radi o tome, birajte tako neke velike, jake firme koji se time bave. To neće biti najbolji posao na svetu koji ste našli, ali će biti posao koji će vam omogućiti da se snađite. Znači imate i SS, imate i CM, imate Štrabag. To su sve velike firme. Ja sam konkretno radio u Štrabagu. To nije bio Štrabag za, za gradnju, nego je bio Štrabag konkretno za čišćenje. Nije, bilo, nije bio najbolji posao definirano na svetu, ali je bio deset puta bolji posao od mnogih koji sam ovde radio. A radio sam, na primer, ovaj, nisam radio na građevini, nikad nisam bio taj tip. Ali sam radio u kuhinji, i kuhinje je pakao, znači ako vam neko ponudi da dođete ovde da radite u kuhinji, Boga mi triput razmislite, ako niste profesionalni kuvar, triput razmislite. Zato što obično po kuhinjama se tu mulja sa papirima, oni vas neće platiti kako treba da vas plati, nećete dobiti vašu zagarantovanu 13. i 14. platu koja je u Austriji zagarantovana i nećete imati godišnje odmore, slobodne dane i tako dalje i tako dalje. Znači, po meni kuhinja je najgora opcija koju vi možete da napravite za svoj život. A s druge strane, ako odete u tu neku firmu za čišćenje, prvo što se meni desilo kod njih, prvo stigla mi je na adresu prijava za penzijono. Ja sam bio tako srećan jer sam shvatio da sam u sistemu. Jer kad je čovjek u sistemu, to je jedan mnogo veliki korak. Onda sve kreće u stvari dalje. Vi onda možete mirne glave da kažete, ok, sada treba da upišem dete u vrtić ili u školu. Nekako sam bio ponosan što sam te papire dobio. I naravno, imaš, normalno, zna se kad je godišnji odmor, znaju se slobodni dan i tako da su to neke stvari koje su jako bitne. Opet ponavljam, nije posao iz snova, Ali, za vaš početak je jako bitno. Plus, ono što ljudi zaboravljaju nije da je taj posao toliko sad dobar i sad pričamo o nekom novcu, nego ćete upoznati nekoga i ako ste vredni, ako ste talentovani, ako nešto znate, a recimo sprečava vas jezik, doćete do posla nekog boljeg. Znači, neko će reći, ok, ti znaš to i to da radiš, meni treba čovek, znam ovoga, onoga, i čovek se tako kontaktira. Znači, jako je bitno ući, prvo početi plivati, pa posle sve ide svojim nekim tokom tako je bilo i u mom slučaju. Ja sam krenuo da radim tamo, prvo sam krenuo da u tim nekim kuhinjama se mučio i onda u nekom trenutku, u paklu svog života, jer nisam mogo se snađen, bila je korona, prosto nisam znao šta da radim, odem do Ikea da kupim da neku činicu, bukvalno za, za, za musli, i vidim neki tip, ne može se snađen čovjek, vidim da je nov. Ja pitan tamo ili ima ovde posla, kaže, Pa nema kod nas, ali ima u firmi koja za nas ovde radi, idi pite onu ženu tamo. Ja odem, kaže ona, važi, javi se u ponedeljak. Ja došu u ponedeljak, kaže žena, evo ti uniforma, dođi da radiš. I tako je to krenulo, sasvim slučajno. Tako da, što se moje priče tiče, bilo je slučajno, a što se vaše priče, evo, može bude namerno. Um, uh, hoću da se izvinim svima, zato što sam ja rekao da ću ja ostavljati linkove ispod. Međutim YouTube zahteva da imate određeni boj pratioca i pregleda da biste to uopšte mogli da radite, pre toga je nemoguće. Tako da iz tog razloga ja sad vam ne mogu da ostavljam nikakve linkove, ali ko želi da dobije informacije od mene, slobodno može da mi se obrati u komentarima i ja ću ga uputiti dalje koliko znam i umem da mu pomognem u tom pronalaženju ili u bilo kojoj informaciji kojoj mu treba. Znači ako vi imate bilo koju informaciju koja vama treba, ja vam nisam to rekao jer u principu nemam baš neki preterani plan i program, ja ovako pričam iz duše što se kaže, ali ako neko ima kao hej nisi rekao to i to, tu sam da vam odgovorim, tu sam da kažem sve što umem i znam na tu temu. I jer meni je cilj da svako od nas uspe i da se svako od nas nađe. Jer ja znam kako sam ja prošao i znam kako su neki moji prijatelji prolazili i kako su prolazili ljudi koje ja poznajem iz razloga što nisu imali sreće, nisu imali pomoći ili nisu se snašli. Jer ja sam znao kad sam dolazio ovde u Austriju da recimo ti neki posli postoje, ali nisam znao na koje vrata da zakucam. I to je u stvari najbitnija stvar. Da vi znate na koje vrata zakucate, a mi to u stvari ovde pokušamo. Tako da još jednom ću ponoviti. Nemojte ići po restoranima, nemojte raditi tako neke glupe poslove, nemojte verovati mnogo ni našim ljudima koji imaju tako neke male firmice i onda krenu da vas ubeđuju sa nekim temama kao hej kao nije ti to malo pare to se meni desilo ja u Beogradu sad gledam poslove i sad neki ima tako neku firmu i ja kao koliko plaćaš on dade neku cenu neka cifra smešno ja kažem brate pa malo je to šta je malo ti ako budeš radio 12 sati ti ćeš imati šta znači 12 sati brate pa nisam ja krenuo na robiju mislim krenuo sam da zaradim neke pare za sebe i za porodicu Tako da nemojte verovati svakome, jer meni se ježi kosa kad vidim, kosa koju nemam, ali kad vidim recimo one svadba za milione, ne znam šta i kad vidim one naše ljude što bacaju pare na muziku i to i koji obavezno svi imaju te neke firme za čišćenje. I ovaj, to su sve ljudi koji su zaradili svoje pare na nečoj emociji. Znači neko nije bio plaćen da bi on mogo da baci pare i to mene užasno nervira a vi uopšte ne morate da budete deo tog sistema i nemojte nikad sebi da govorite pusti to, ne znam ja, čuti dobro je, nije dobro, uvek može bolje, uvek grabite bolje, vi ste vredniji od toga, svi smo mi vredniji od toga, svi možemo šta god želimo i zato samo jako, samo hrabro i bit će to sve u redu. I slušajte savete dobronamernih ljudi, a onih koji su zlonamerni ili koji hoće da vas putaju, nemojte i ne da razmišljati o tom, jer mnogim ljudima je nekako, možda ne u nekom cilju, interesu, ali prosto drago da neko ne uspe. Tako da uvek imajte to na umu, uvek gledajte samo napred i imajte veru u sebi. Ako imate neka pitanja, ako imate nešto da, mi, da me pitate, ako mislite da ja možda nešto nisam rekao, molim vas, obratite mi se, a ja ću se truditi da vam odgovorim. I porodubit ćemo sve ove teme više, kad budemo kad budemo ovaj saznali šta to šta smo to propustili. Kao i obično, molim vas, komentarišite, subscribeujte se ako želite, podržite me pa da napravimo neki novi video. Vidimo se ljudi.